Ja mogu samo da se nadovežem na ono što je gospodin Savov rekao. Jeste fama u Pirotu biti volonter, jeste, još uvek zvuči strašno volontirati, a mi ovdje imamo grupu mladih ljudi, kao što ste vi rekli, godine ne znaju za volontiranje, tako da granice ne postoje. Najbolja, i slobodno ću da kažem, i da ne budem ni skroman, da ste najbolji ambasador iz Pirota, pirotske opštine, s obzirom da se za vaš rad znaju u Vojvodini, kao što znate, u Bugarskoj, u Bosni i svuda, naravno, i kod predstavnika UNICEF-a koji su više nego oduševljeni ovom ekipom. Tako da mi je meni posebna čast što sam bio vaš koordinator, lider i neko vaš saradnik, a nadam se i u daljoj budućnosti možda pomoćnik tek na nekom vašem projektu. Tako da smatram da mi je velika čast što sam bio deo ove ekipe, a s opštinom Pirot smo jednostavno shvatio je da je potrebno da se vaš rad vidi, obeleži, kad ceo svet obeležava rad svojih volontera, vreme da i Pirot obeležava isto. Zato je danas, u stvari ovo dan volontera, dan svi u vas pa i nas vama, Međunarodni dan volontera koji je još 85. Ujedinjene nacije su proglasile kao nešto što mora da postoji kako bi se rad volontera širio, vidio i kako bi se poručila upravo ta slika o uradi pravu stvar, kratko jasno rečeno. Mislim, nemam ja šta tu mnogo vama da pričam, s obzirom da ste vi svi bili uključeni na više od 10 akcija samo ove godine, da ste bili članovi volonterskih timova, da ste bili članovi volonterskih kampova i da, kao što sam više nego siguran, ste svesni da pored saznanja koje da činite tu pravu stvar, volonteri su u prilici da dobijaju nova iskustva, nove veštine saznanja, da se stvaraju nova prijateljstva, svedoci ste i kroz akcije Nove ljubavi, ali i da se iskoriste mogućnosti za stručno usavršavanje i napredovanje vas samih. Tako da, volonterski rad u opštini Pirot u oblasti ekologije, zaštite životne sredine, ali i pre svega u oblasti neformalnog obrazovanja, mislim da je bio na izuzetno visokom nivou ove godine i ponosan sam što sam bio deo istog. Hvala vam i srećan vam praznik.